Kao i svi prethodnih vikenda, naši poljoprivrednici mogu potpuno slobodno da izađu na svoje njive, da obavljaju prolećnu setvu, pre svega mislim na kukuruza i drugih kultura kojima je vreme. Potpuno slobodno da izađu na svojim traktorima. Jako je važno da budu na svojim traktorima i da budu na svojoj poljoprivrednoj mehanizaciji, kako ne bi bilo zloupotreba i neće apsolutno biti nikakvih problema. Prolećna setva može da se nastavi, da ovih 2 miliona hektara koji su nam zadatak i obaveza da uradimo, jer naši poljoprivredni proizvođači su izuzetno disciplinovani, vode računa o svemu. Ako iko u ovom trenutku vodi računa o svemu, o bezbednosti ove države, o hrani i disciplini u pogledu COVID-a, to su naši poljoprivrednici, tako da potpuno slobodno na njive i neće biti nikakvih problema, samo pod uslovom da su na poljoprivrednoj mehanizaciji. Mi smo bili maksimalno kooperativni u odnosu na poljoprivredne proizvođače, tako se i nastavlja. Republika Srbije, potpuno, vlada Republike Srbije, potpuno svesna značaja hrane, značaja poljoprivrede u ovom trenutku. Samo vas molim da svi budete odgovorni i svesni, da budete na svojim poljoprivrednim mašinama, a ne da neko pokušava zloupotrebljava situaciju na jedan drugi način.